Hvala te čeka na Sionu. Gospode, tebi se zavet izvršava. Tebi koji čuješ molitve. Tebi će doći sav ljudski rod grehom savladan. Ti naše prestupe opraštaš. Blago onom koga si izabrao i dao mu da ti pristupi, da boravi u tvojim dvorištima. Nasitisno se dobrima tvoga doma, tvoga hrama svetog. U svojoj pravednosti ti nas strahotnim delima uslišavaš. Bože, spasitelju naš, uzdanice svih krajeva zemlje i mora dalekih. Svojom silom učvršćuješ planine snagom naoružan. Hučanje mora stišavaš, hučanje talasa njihovih i graju naroda. Oni što žive na kraj sveta boje se tvojih znamenja. Ishodišta jutra i večeri klicanjem odzvanjaju. O zemlji vodiš brigu i natapaš je, čineći je silno bogatom. Božja reka puna je vode, da ljudima spremiš žito, jer si tako odredio. Natapaš brazde zemljine, grumenje poravnavaš, razmekšavaš je pljuskom, useve joj blagosiljaš. Godinu krunišeš svojim dobrima i obilje se izliva kud god prođeš. Pašnjaci pustinskih objem se preliva, brda se opasuju veseljem, livade se prekrile stadima, a doline ogrnule žitom. Od radosti kliču i pevaju.